Dobar dan, dragi moji kreativci! Danas pravimo piletinu sa šunkom i sirom, zapečenom u bešamel sosu. Jako jednostavno i ukusno. Pileći file je potrebno iseći na tanke šnicle, a zatim ga začiniti po ukusu. Ja sam dodala mlevenog bibera i suvog začina. Ako imate neki svoj omiljeni začin za piletinu, možete ga slobodno iskoristiti. U naoljenom tiganju ćemo ispeći šnicle kako bi dobile boju i koricu. Ukoliko se još uvijek niste prijavili na kanal, možete to da učinite sada. Posudu za pečenje ćemo malo nauljiti, a zatim poređati ispečenu piletinu. Bešamel sos pravimo tako što ćemo otopiti 30 g maslaca, pa zatim dodati 30 g brašna i mešati. Kada se brašno zgusne postepeno uz mešanje, dodajemo 2 čaše mleka. Gledajte da mleko ne bude hladno, već sobne temperature ili toplo. Posolite po ukusu i nastavite da mešate. Dodajte malo muškatnog oraščića. Kada proključa, mešajte još malo i sos je gotov. Nasackajte šunku koju ćemo ređati preko piletine. Zatim ćemo nasackati i sir. Ja sam koristila gaudu. Prvo poređite šunku, a zatim sir preko piletine. Sve to sada lepo prelijte bešamelom. Preko bešamel sosa narandajte malo sira. Ubacite u već zagrejanu rernu i pecite na 200 stepeni dok lepo ne porumeni. Vidite kako je lepo ispalo. Ovo je jedna jako lepa i jednostavna ideja za ručak. Piletina je kremasta i sočna. Ako vam se dopada ovaj recept, podelite ga sa svojim prijateljima. Ostavite like ili neki komentar. A mi se vidimo neki drugi put. Ćao!